Halo. Dobar dan. Dobar dan. Pri telefonu pijano majstor Tokić. Da, izvolite. E, vidim da prodajete klavir. Da. E, ja sam, ne znam da ste čuli za... Mogu vam nešto odsvirati? Evo, slušajte samo ovo. Čujete? Čujem, čujem. Recite mi, koliko je vaš klavir star? A čujte, ja točno ne znam, ja nisam prvi vlasnik klavira. A sigurno je negde prije Drugog svjetskog rata je klavir, negde početkom prošlog stoljeća. Mm-hmm. Recite mi, vi isto svirate klavir? Ne, ja ne sviram klavir, moje kćerke su svirale klavir, išle su u muzičku školu. Jeste kad ševili na klaviru? Ma, nemojte me gluposti pitati. Pa pitam, mislim, šta? Bože dragi, pa nije to, nisam vas pitao jeste ubili nekoga. Ne, nisam ubio nikoga. E, pa pitam vas jeste kad... Za sad još nisam ubil nikoga. Mislite da bi mogli nekog ubit? Ne znam. Sa kojim oružjem bi ga ubili da već nekoga ubije? Da ste kad razmišljali? Jesam. S čim? S čim? S batinom po glavi. Ah, to je malo okrutno. Je, znam. Dobro, izvolite, sad drugo trebate. Recite mi, koliko je cijena vašeg klavira na kojem niste ševili? Ta tamo je cijena izvješena. 5000 kuna. Recite mi, kako zvuči vaš klavir? Da li zvuči kao mlada djevojka ili kao zgodna gospođa? Čujete ga? Odlično, dajte još malo. Nije štiman jako dugo. Malo mi se činite kao nervozna osoba, malo ove teške tonove udarate. Da. Dajte mi malo ove niže. Divno. I nikada niste stavili zeca u pečnicu na klaviru? Ne. Trebali ste probati, posebno je gušt. Osobito u mojim godinama je to jako veliki gušt, ne? Koliko imate? 66. Pa vi još možete 10 godina udarati bez prestanka. Je. Samo znate u čemu je problem? Ništa, ako niste ozbiljni kupac, ja bih prekinuo razgovor, prosim lepo. A zašto ste takvi? Pa Bože dragi, pa šta... Ne, nemam vremena, moram ići nešto obavljati. Šta? Lepo pozdravljeni, doviđenja.